kao pozitivan primer rada naših kadrova u prethodnom periodu navešću primer Pančevačke azotare koja radi punom parom, radnici primaju plate. Naša ideja je da je Srbija željna pravde, odnosno socijalne pravde i posla. Predlažem Pančevcima da zajedno sa doktorom Svetozarom Gavrilovićem pobedimo i u Azotari, i u Petrohemiji, i u Luci Pančevo, i od Pančeva napravimo ono što Pančevo treba da bude. Industrijski gigant, ali ovaj put ekološki uređen.